Republičko takmičenje iz fizike je ove godine održano 23. aprila u Kragujevcu. Učenici Kovačičke gimnazije su pripreme počeli već u septembru. Njihov profesor, Borislav Žarkov, kaže da gimnazija u Kovačici ima talentovane đake iz ove oblasti, a koliko vole ovaj predmet pokazali su i time što su neprestano vežbali i tokom zimskog raspusta, najviše preko interneta. Republičko je bilo jako teško. Dosta je bilo netipičnih zadataka, to je rekla i komisija na zatvaranju, da ne treba da se odustaje od takmičenja, neki su dosta je bilo i razočarane dece, mali broj dece u našoj kategoriji dobilo nagrade i pohvale. Jedan od učenika Kovačičke gimnazije koji je uspeo da stigne do državnog takmičenja iz fizike i za svoje znanje dobije pohvalu je Miroslav Mikulaš iz Padine. Bilo je dosta teže nego okružno. Bilo je 12 pitanja, 5 do 10 bodova, nosilo svako pitanje. Ja sam imao 51,2 boda, ostvario sam u trećoj kategoriji 8. mesto, dobio sam pohvalu. I uočio sam da je izvanredan talent Miroslavi da ume da reši i da neko originalno rešenje, to jest da reši zadatke kakve nije viđao prethodno, što je ono glavno. Znači, lako je ponoviti slične, nego on ume da uradi zadatak kakav nije video i to je pokazao i na Republičkom. Miroslav se takmičio u kategoriji srednjih stručnih škola i gimnazija opšteg smera. Takmičenje iz fizike podeljuje nekako u dve kategorije. U toj prvoj kategoriji samo su razdvojene liste, tu se nalaze alfa i beta, tu su specijalizovane odeljenja i beta su prirodno matematička odeljenja. I tu su zadaci potpuno isti, samo je razdvojena lista. Zato što imaju znatno veći broj časova matematike i fizike, dok se mi nalazimo u gama kategoriji, znači tu su srednje stručne škole, tu je velika elektrotehnička škola Nikola Tesla, oni su imali najviše predstavnike, znači jedna ogromna škola i opšte mi smo to trebali da imamo da nije bilo korone, čak 4 takmičara u gama kategoriji. Nažalost, ovi su otpali zbog korone, smanjena je lista, smanjen broj učenika. Osim Miroslava, na republičkom takmičenju iz fizike učestvovao je i učenik drugog razreda gimnazije u Kovačici, Duško Filipović. Iako nije nagrađen, stići do državnog takmičenja, i to u najtežoj kategoriji, kategoriji gde učestvuju učenici specijalizovanih prirodno-matematičkih odeljenja, je ogroman uspeh. Stići, da vam kažem što stići na republičku u toj najtežoj kategoriji se kvalifikuje, evo objasnit ćemo da u najtežoj kategoriji 15 beogradskih gimnazija, ne računajući čuvenu matematičku gimnaziju koja ima negde oko 3000 dece po generaciji, gde su od prve do 15. beogradske gimnazije, imali su 3 predstavnika, a jedna mala kovačiška gimnazija imala jednog predstavnika. Ili samo možemo reći da smo i velika gimnazija, a ne mala. Tako da pogledajte koliko to teško uopšte stići tamo. Profesor fizike kaže da se u gimnaziji nastavlja sa pripremama iz ovog predmeta za sledeću godinu. Vi smo imali već jedne pripreme, tako da i planiramo i nastavljamo, sve je dogovoreno za dalje, znači nema stajanja. Miroslavu, koji je inače učenik prvog razreda, je ovo bilo prvo takmičenje iz fizike. Do sada je učestvovao samo na matematičkim takmičenjima. Iako je još rano govoriti o nastavku školovanja, ovaj uspeh mu je sigurno vetar u leđa da nastavi i dalje da se takmiči i niže uspehe. Nisam se još odlučio što se tiče daljeg školovanja, ali nastavit ću da idem na takmičenje iz fizike i u sljedećoj godini.